veliki broj mladih igrača. Neke smo odmorili jer smo dosta jako radili zbog prevencije, tako reći, nismo želili da riskiramo, nemamo, ne želimo niti, želimo da damo prostoru za neki rizik. Tako da neko nije igrao, odmarao je, neko je igrao 45 po dogovoru, neko je ostatak ekipe odigrao 60, dosta dobrih stvari, dosta stvari koje su, rekao sam malo pre, zamaskirane umorom, a ima i stvari koje moraju da budu bolje. Tu nema ni, ne utiče ni umor, ni bilo šta. A to mora se ispravi i to ćemo raditi. Ovo je prva bila utakmica, mislim da smo imali jakog protivnika, neko ko je ispred nas dosta sa sve pripremama, ali to su već priče, stalno pričamo, mi smo umorni, oni su spremni ili bla bla bla. Tako da znamo šta smo radili, kakve su pripreme, ja sam zadovoljan. Drago mi je zbog mladih igrača što su osjetili i draž Zvezdinog desa. Utakmica je bila zahtevna i oni i deca izlaze iz teškog rada. Trenirali su 12-13 dana sa prvotimcima i mislim da su i oni pre svega pokazali veliku želju i volju da se dokažu i pokažu. Ja sam prešćan zbog njih, ima tu još mnogo da se radi, da se odrasta, ali sve u svemu za prvi meč, kad saberemo sve, ima dosta dobrih stvari.